Još malo pa ćeš biti levak. Kompletan igrač. Ko će sada traži novo klinca? Ko će sada priča sve iz početka I kako je mali Musa dao koš sa pešačkog prelaza I kako je mačak kidao sve likove odavde do opštine? Što si došao? Jel ta devojčica još uvek kod njih? Jeste. Čudna je uloga, devojčica. Tamo nešto smisliš kao znaš šta hoćeš u životu I baš tad neka naleti. Skroz ti sjebe koncept. Što si došao? Ja donosim sreću ljudima. Znaš šta mi je pričao neki lik, samuraj, kaže da kada je čovjek u krizi, ako stavi malo pljuvačke na uvce I duboko izdahne na nos, proći će sve za čas. To je kao tajni način. Tri sekunde do kraja. Dve.